Назад, Еву, десну, дубе, плече, нексе моє биче, миче, напред. Ау, изате, ядан не био, шта вас је то сад спопало? Шта ме спопало? Па ти мислиш, лако је у мојим годнама остат згодан, неодолјив и оживи. А, то ви због ње, је? Ну, због то је, рахметли тетке, ето због тога, ја шта је нек због ње, будалетно једна. Sad kad sam je ponovo osvojio, moram dovest svoj tjelesni korpus u savršenu formu. Vidi ove specijalke. Stisni, vrisni. Bože me sačuvaj, kakva je sad to vježba? Ovo sam ja izumio, takozvana natezna vježba razvija posebnu grupu mišića koji su neophodni za dizanje elasticiteta. Pa šta ja tebi imam ovdje tumačiti? Hajde, rad svoj posao i pusti me da vježbam.